U gradskoj toplani počele su pripreme za novu grejnu sezonu. Remont postrojenja je u toku u podstanicama i u energani Senjak. Očekuje se isprovođenje javnih nabavki za rezervne delove, a već u avgustu bi trebalo da svi poslovi budu završeni, kaže direktor toplane Bratislav Ćirić. Neizvesna je i nova cena gasa zbog aktuelnih događaja u svetu, dodao je Ćirić. To su ta dešavanja u Ukrajini, evo čuli smo poslednjih dana, da kažem, neka sveža informacija da su razgovori oko cene gasa u toku i da imaju jedan pozitivan pravac. Ja očekujem da u narednih par dana imamo neku konačnu cenu koliko će gas koštati, ali svakako neće biti sa ovom cenom, ali mi u toplani već pripremamo neke planove, da kažem, rezervne, kako povećati prihode, kako zadržati cene ili eventualno ići sa nekim minimalnim povećanjem cene za sledeću sezonu da bi naši korisnici mogli da tu grejnu sezonu izguraju onako kako treba. Ukoliko dođe do nepredviđenih situacija, alternativa u radu Pirotske toplane je mazut. Iako ekološki neprihvatljivo i sa duplo većom cenom u odnosu na gas, mazut je energent koji bi mogao da se koristi u pirotskim postrojenjima. Šta god da se desi, potrebno je svega par sati da ceo sistem prebacimo na mazut i da bukvalno naši korisnici ne primete da je došlo do promene energenta. Naravno, trudit ćemo se da do toga ne dođe, jer svi znamo zašto smo uveli gas, svi znamo kakvo je mazut gorivo i opet kažem, učinit ćemo sve napore da ostanemo na gasu. Ja moram da kažem, samo gledajući prethodnu grejnu sezonu, kada je mazut dostigao cenu da bude čak duplo skuplji nego gas, da smo kojim slučajem ostali da nam gorivo bude mazut, ja ne znam koja bi cena bila, to su ogromne svote novca koje bi morao da izdvoji ili grad ili naši korisnici. U toplani prave planove za slučaj povećanja cene gasa. Neminovan je i porast cene isporuke električne energije. Ono što se desilo prošle godine, to je neverovatan skok cene električne energije za nas, pravna lica, odnosno za gradsku toplanu i ostalo javna preduzeća, to je bio skok od nekih 300%. Odmah nakon toga je Vlada Republike Srbije reagovala i zadržala te cene koje su više od onih koji smo imali, ali daleko, daleko manje od onih sa kojima smo sklopili ugovor. Nas očekuje javna nabavka, odnosno tender za nabavku električne energije za nekih mjesec, dva. Cena daljinskog grejanja u Pirotu povećana je za 3%, dok su cene ostalih energenata u Srbiji, ali i svetu, porasle i za više od 50%. Toplana će u novu grejnu sezonu ući potpuno spremna, ocenjuje Ćirić.